Suša u Srbiji dovešće do poskupljenja stočne hrane, pa i mesa, ali je još rano proceniti koliko, izjavio je tokom jula meseca stručnjak za poljoprivredu u Privrednoj komori Srbije Milan Prostran. Da je ova julska najava i prognoza novih viših cena mesa bila prava, govore vitrine i frižidere u prodavnicama, gde malo po malo stižu i novi cenovnici. Tako su cene svinjskog buta stigle do 690 dinara kilograma, mast je 190 dinara, junetina preko 700, a čvarci su dostigli famoznih 800 dinara kilograma. Istovremeno poskupale su i druge vrste mesa, pa tako danas pileća krilca, hrana za siromašne, kako kažu poznavaoci prilika, košta 300 dinara, a pileća leđa 150. Ove cene ipak nisu konačne, jer u najavi je novo poskupljenje koje, kažu klaničari, znači za 30% više cene mesa. Meso će pre svega svinjsko stići do 900 dinara, kilogram i to but, a junetina do okrugle hiljadarke. Realno rečeno je skupo, a da ne pričamo o drugim proizvodima svinjskog i junećeg. To je... Znate da će nova cena mesa biti najverovatnije od oktobra meseca oko 1000 dinara kilogram? Pa šta reći, ja ne zaplakati. Verujte mi, ovo je stvarno strašno. Ako je jedno pile košta 500 dinara ili 600, a zamislite koliko košta svinjsko. Ja shvatam da su inputi u poljoprivredi daleko veći i skuplji. Ali uz određenu pomoć države, verovatno i ti proizvođači mogu nešto da učine da mi potrošači dobijemo nešto jeftinije i povoljnije, tako? Cene su zaista počele da rastu mnogo i mnogo više nego što smo mi očekivali. Ja konkretno sam čak od mene snizio cene pojedinih vrsta jela, menija, smanjivam, gostim ja i to skupo, teško naplatiti. Ja ne znam dok li će to da ide. Ja zaista kupujem u svim prodavnicama, mesarama, ali svakde to oni izjednače za par dana. A zaista ako tako nastavi, mi ne znamo šta ćemo. Pa ne znam kako. Nešto ćemo kupiti, a šta ćemo kupiti vidit ćemo kako će da bude. Da. Jedan put mesečno ćemo jesti. Podelit ćemo po parče i tako. U penziji smo pa... Šta vidite u tome rešenje? Da, šta ćemo? Šta ćemo s onima koji imaju malo decu i mladima? Jadni. Jadno i bedno.